Ćao svima, danas ću pričati o roditeljstvu i o tome kako možete da unapredite kako radite sa decom i kakav utjecaj ostvarujete, jer suštinski postoje razne stvari koje možete da koristite, milijardu nekih knjiga i savjeta korisnih, ali je možda najbitnije od svega da znate kako se razvija mozak i kako mi možemo da utičemo da taj mozak se razvija na jedan način koji će detetu pružiti onu snagu i onu inteligenciju, odnosno da se potencijal mozga iskoristi koliko god je maksimalno moguće. Ja sam Maša Tomanović, za vas koji me ne znate, ja sam preduzetnica, majka dvoje dece koje su 9 i 8 godina, odnosno 10 i 8 godina, sad će 10 godina sin. I za sve ove godine sam njihove dobijala pohvale i svi su me pitali kako su ovakva deca, kako su ovako pametni, kako su ovako lepo vaspitani, samostalni i suštinski vrlo zadovoljni. To je meni najbitnije, da su oni zdravi i zadovoljni i da umeju da se snađu u životu, da se snađu sa drugarima, da umeju da se druže, ali da umeju i da uče i da imaju ok rezultate, da ne budu najbolji, nego da budu ok, zadovoljni, srećni, ali sam postigla i to i da su jako, jako dobri u školi i da su dobri sportisti i da su voljena deca, da se lako uklapaju. I ja kao roditelj sam zaista zadovoljna trenutno kako se sve to razvija, ali sam koristila mnoge stvari koje sam učila od Tonija Robinsa, koje sam učila na NLP od Slavice Skvar, koje sam učila od Lejim Širagić. Postoje razne stvari koje sam učila na transakcionoj analizi, sada sam na OLI metodi i to je sve primenjena psihologija. Ja sam za ovih posljednjih 12 godina koliko ja istražujem i učim, primenjivala sve i u svom biznisu. Inače sam i vlasnica i direktor vrtića Šumska bajka i sada osnivač, autor edukacije za Voli život, koja je namenjena za žene koje hoće više od života, koje hoće da napreduju u bilo kojoj sferi svog života ili jednostavno da nauče kako sa sobom. Danas pričam o roditeljstvu i roditeljstvo jeste najteži posao. To sami znate da je najizazovnije, jer iz faze u fazu kako se dete rodi stalno se nešto menja i stalno nešto učimo zajedno sa njima. Ali ono što je meni najviše koristilo jeste spoznaje kako se razvija mozak i koliko možemo da utičemo na to da se njima olakša i nama, ali da opet ne ide na štetu tu da kada olakšamo detetu da oni slabe, nego da se oni osnažuju i da znaju da se ponašaju i da reaguju što bolje u različitim situacijama. Počet ću od toga kada se dete rodi. Mnogi roditelji naprave grešku da je soba jednobojna, da se ne koriste različiti kontrasti, različite boje, ali dete kad se rodi u prvi par meseci najveći broj nervnih ćelija, odnosno sinapsi, veze između tih ćelija se razvija i umire. Tako da u tom periodu, ako dete, pošto slabo tada vidi po rođenju, ako dete nema fokus na šta da izoštrava svoj fokus što se tiče kontrasta, ako gleda u jednobojno, onda se propušta prilika da se razvija mozak. Takođe je bitno da kada dete krene da istražuje, da pipa, pošto se deca najviše razvijaju do 2. godine kroz taktilni deo, kroz dodir, da se detetu omogući da različite strukture pipaju, da različite materijale opipavaju, da presipaju, da istražuju i da se dete ne ometa, jer roditelji iz straha, pogotovo majke, zato što po rođenju deteta im se aktivira jedan deo u mozgu koji je povezan za stres, koji je povezan za strah i žene mnogo više brinu po rođenju deteta i zbog brige i o bezbednosti deteta ga sputavaju u razvoju. Ja sam se toga nagledala toliko mnogo, što po parkovima, što u mom najbližem okruženju i žene, pa ređe muškarci, ali uglavnom žene i po neki muškarac, deci zabranjuju, nemoj to, nemoj ovo, ne pipaj ovo, ne pipaj ono, ali je suština da treba da se dete stimuliše, da istražuje, da opipava i da mu se obezbedi sigurno okruženje, bezbedno okruženje, gde može da istražuje. To znači da dete može slobodno da se kreće. Znači kad prohoda,
prvo kad propuzi. Znači, puzanje je isto jako bitna faza za razvoj mozga i bilo bi dobro da dete puzi i neka istraživanja su pokazala da deca koja ne puze, kada preskoče taj proces, kada se samo prohodaju, imaju poteškoće u pisanju. Onda, kada prohodaju, jako je bitno da dozvolite deci da skaču, da se vrte. Ako nemate gde, izvedite dete napolje. Znači, mnogo puta sam videla da roditelji u nedostatku prostora, u nedostatku bezbednog prostora, nemoj, evo ti daljinski, evo ti telefon, zabavljaj se, samo nemoj da skačeš. Na taj način apsolutno sprečavate razvoj mozga. Dete se razvija, mozak traži se dete okreće. Mnogi me ne znaju zašto se deca toliko okreću oko sebi svoje osi dok im se ne zavrti u glavi. Pa zato što to mozak tako hoće i njegov razvoj zavisi u nekoj meri od toga. Sledeća faza, kada dete prohoda, skače i kada ide po ivičnjaku, to je isto jako bitno, taj balans koji pravi, pustite dete da hoda, samo budete pored njega i kada skače po krevetu i kada skače po nameštaju, ako vam toliko smeta, ako mislite da će da polomi nešto, opet izvedite ga napolje, neka skače po baricama, neka boravi što više napolju. Boravak napolju od izuzetne važnosti, slobodna igra, smišljavanje raznoraznih aktivnosti je jako, jako važno. I za života sam se mnogo puta naslušala od roditelja, njemu je dosadno jadan ili hajde da mu smislim šta će da radi, njemu je dosadno. Dosada je jedan od važnijih momenata za kreiranje kreativnosti kod dece i ta dosada im pomaže da nauče sami sa sobom. Ako im je dosadno i konstantno se pronalaze nove aktivnosti, to dete nema prilike da se snađe i da bude samo sa sobom. I odrasli koji kao deca nisu morali da budu sami i da se sami kad kažem sami, ne sami u kući, nego da sami pronalaze rešenja za svoju igru. Da ti odrasli kada imaju momente da budu sami, ne vole to i ne znaju šta će sa sobom. Tako da dosada nije loša, dosada je dobra, stimulativna i ako dozvolite detetu da osmišljava, vi za početak ako je malo, ako ima 3 godine, vi ćete mu predložiti određene igre, možda u početku sesti sa njim, igrati se, pa kad se zaigra sklonite se i onda sledeći put mu dajte samo predlog i kasnije neka stekne naviku da kada je vreme za igru, da se samo igra, ne po ceo dan, ali za početak 15 minuta, pola sata, sat i što je duži taj period da se zaigra, tako se i koncentracija razvija. Kada se dete igra, kada se potpuno fokusira, nemojte ga prekidati. Tada je u fazi potpune koncentracije i tada se takođe jako razvija mozak. Neki roditelji vole da hvale svoje dete kao, bravo što si to dobro radio i to je lepo. Samo vodite računa da se to ne dešava u trenutku kada je baš u fazi potpunog transa, kada se ti nervni putevi razvijaju. Što se tiče pohvale, malo pre sam rekla kako roditelji vole pohvale dete kada nešto dobro uradi. Pohvale i kritika su poprilično važni u razvoju odnosa prema sebi, jer deca koja nisu hvaljena dovoljno ili ni malo imaju ozbiljan problem sa samopouzdanjem i samopoštovanjem kasnije i jako im je teško da vide sebe kao dobro i tako dalje. Šta je bitno tu? Naprimer, kada dete prohodava, vidjet ćete, naprimer, napravi prvi korak, svi tapšu, svi se raduju, svi ga motivišu da ide dalje, to je prirodno i dete od najranijeg uzrasta već shvata da kada napravi neki nov korak ili neki nov uspeh, ona će dobiti pohvalu. Međutim, kada pohvala prestaje da bude dobra, kada se na nivou najprostijih stvari, u redu je dete nešto savladalo što je teško, bravo.
Ali, ako su neke jednostavne radnje i vi svakodnevno po ceo dan samo hvalite dete, onda ono postaje zavisno od pohvale. Mora da postoji balans u tome koliko hvalimo i koliko kritikujemo dete. Pohvale su dobre za stimulisanje novog ponašanja koje hoćemo, na primjer, ako nešto dete ne radi kako treba ili nije savladalo, teže je detetu da savlada neki problem ili neku situaciju, u redu je da ga stimulišete, da ga ohrabrujete i na kraju da dobije pohvalu kada nešto uradi prvi put. Ali ako je ono, na primjer, savladalo sad da piški na nošu jer nije htjelo neko vreme, pa je sazrelo dete, pa sad može na nošu, u redu je da ga pohvalite, bravo, bravo, kada je početak toga, prvi, drugi put. Ali kada je već mesecima na noši, nećete ga svaki put kad se na nošu, bravo, padnete sad svi u delirium, cela porodica što je dete na noši. Ne, to je sad normalno i nećemo ga više hvaliti. Što se tiče kritika, jako, jako bitna stvar. Za izgradnju karaktera kritika može da razori dete, a može i da ga usmeri u pravom pravcu, u zavisnosti od toga kako koristite kritiku. Kritika na nivou ponašanja je nešto što je poželjno. Nisi dobro uradila ili uradio to i to. Nisi sklonila igračke, to nije okej, moraju da se sklone igračke. Ali ti si glupan ili ti si neznalica ili ti si krava, što sam se naslušala, konjino glupačo, to nikako. To je kritika na nivou bića i to ne sme nikako da se dešava. Znači, ide kritika na nivou ponašanja. Da bi se ponašanje ispravilo, morate da date i predlog šta treba da se uradi ispravno. Znači, imate kritiku, nisi pokupila svoje igračke, to nije okej, pokupi svoje igračke, predlog šta treba da uradi i stavi na tu i tu policu. Na jednu kritiku kažu psiholozi i razne istraživanja su da bi pokazala da bi dete imalo pozitivnu sliku o sebi, što je jako bitno. Na jednu kritiku ide 7 pohvala. Što se tiče razvoja mozga, bitno je da znate da se mozak najviše kod dece razvija do 6. godine. 65% mozga se razvija do tada, a do 12. godine 85%. Ono što nije dobro je da većina ljudi ide po principu, to su sad opet neka istraživanja pokazala, da roditelji čekaju da se deca upišu u školu i tada će krenuti da se uči i da se radi ozbiljnije i da će škola da preuzme razvoj njihovog deteta, ali ono što je suština ovde je da je tada već kasno. Šta to znači? Ako se dete ne stimuliše i razvoj mozga do polaska u školu, već je propušten veći deo onoga što može bude pun potencijal i razvoj jednog deteta. I vi što možete da uradite je da znate sledeće i da iskoristite, da pričate svojim prijateljima o tome i da osetite što više ljudi. Zato što nije dobra situacija kod nas u zemlji što se tiče PISA testa, koji je pokazatelj znanja i napretka naše dece po pitanju intelektualnog i akademskog. PISA test se radi međunarodno, planetarno, učestvuju sve zemlje ovog sveta i mi čak se svrstavamo u grupu zemalja gde su niži zahtevi. Znači nismo sa naprednim, nego se takmičimo sa srednje zahtevnim. Takmičimo, testiramo zajedno s tim zemljama i naša deca iz osnovnih i srednjih škola budu na dnu te lestvice sa rezultatima, što znači da naša deca nisu funkcionalno opismenjena i da nam je znanje slabije nego kod druge dece. Ali ne ono znanje repetitivno, nego funkcionalno. I to je pokazatelj bruto nacionalnog dohotka za 20 godina. Znači, test i rezultati su pokazatelji onog što nas čeka za 20 godina. I, na primjer, Finci, Amerikanci, Japanci, Vijetnamci, oni su na vrhu lestvice. Što se tiče rezultata i njihov školski sistem je i vrtićki sistem potpuno drugačiji od našeg. Tako da kod nas se polako sprovode reforme, ali je jako važno da znate da ono što se razvija kod deteta i koliko se dete razvija, imate 2 faktora koji su jako bitni. I podjednako su bitni. Prvi je genetika.
genetika, to je ono s čime se mi rađamo, sa kakvim predispozicijama, talentima i šta sve možemo da iskoristimo od tih talenata, ali sredina je takođe bitna. Uticaj sredine je podjednako važan, kao što sam rekla, kao i genetika i ono što postoji kao potencijal kod deteta zavisi od toga koliko će se razvijati od toga koliko mi pažnje posvetimo svakom segmentu, odnosno inteligenciji. Ima više vrsta inteligencije. I matematika, sposobnost da se peva, da se slika, da se prostorno snalaze, da se fizički dobro razvijaju, da su sportski tipovi, da su socijalno razvijeni, emocionalno razvijeni. To su sve posebne vrste inteligencije i koliko pažnje mi posvetimo tome, odnosno koliko usmeravamo dete i koliko aktivnosti ono bude imalo u vezi sa svakom od tih aspekata, odnosno inteligencija, toliko će imati prilike i da razvija neki od tih aspekata. Neki su dobri u odnosima sa ljudima, neki su dobri kao muzičari, neki su dobri kao umetnici ili kao naučnici, ali neko može da bude razvijen i kao socijalno biće, i kao umetnik, i kao matematičar, ali zavisi koji deo se i koliko razvija. Naravno, ne može se sve razviti 100%, ali, opet kažem, koliko se stimuliše dete u kom aspektu i koliko se izlaže, toliko će se i razvijati. Ali svakako od vas kreće. Ja bih se tu opet negde vratila. Biti roditelj nije lako i biti roditelj zahteva i naše prilagođavanje, jer smo mi primer deci i ako mi želimo da naše dete dobro jede, odnosno kvalitetno i da se zdravo hrani, neće ići lako ili uopšte neće ići ako mi jedemo pljeskavicu, a detetu stavimo šargarepu i boraniju, kažemo ajde sine to je zdravo, a mi jedemo pljeskavicu ili nešto što je masno i teško i očekujemo da dete drugačije se ponaša od nas. Ne, to tako prosto ne ide, ili ako ide teško i dete u frustraciji zašto ja moram, a ti ne. Mnogo je lakše i prirodnije da dete usvaja neko ponašanje i neke obrasce ukoliko je roditelj to usvojio sam i tako živi. Dete neće živeti ono što mi govorimo, nego ono što vidi. I zato je izazov u roditeljstvu mnogo veći. Naprimjer, ja kao roditelj, najveći izazov mi je, pošto ja lično sam temperamentna i eksplozivne naravi, što znači da umem da brzo odreagujem na nešto što mi se ne sviđa, neku nepravdu, umem da budem i drčna. I onda kad vidim to kod svoje dece, meni se to ne dopada, ja to ne želim. I onda moram da se preispitujem, i ja se preispitivala mnogo puta u svom životu kao roditelj i radila na svakom od tih aspekata da vidim da to nije dobro za moju decu. Prosto nije. Znači, meni nije isto dobro da budem eksplozivne naravi, nego da stanem i da razmislim. I onda sam uz pomoć tehnika sa kojima raspolažem i koje učim svoje polaznice na predavanjima za Voli život. Inače, nova generacija kreće od oktobra, 1. oktobra. Tako da sve što radimo, deca vide, deca upijaju i sutra će oni to raditi. Na neki način, kad tad hoće. I zato trebamo da se pozabavimo time šta mi želimo, prvo što očekujemo od sebe, a onda što očekujemo od dece. Ali ne da deca ispunjavaju naše očekivanja, ja želim da on bude teniser, ili ja želim da bude pravnik, ili da bude doktorka. Jer deca još, kad majka dobije ultrazvuk, kad je trudna, ona već zna šta će dete biti i ona već zna da će dete ići na razne časove dopunski, da će ići i na engleski, da će svašta nešto proći. I kad se dete rodi, ono od 2. godine nije prohodalo kako treba, ide na sportić i ide na ko zna kakve sve aktivnosti i roditelji, ja sam upoznala toliko roditelja, zato što moj sin, na primjer, ide na fudbal, obožava fudbal, sam upoznala toliko roditelja i toliko dece koje svakodnevno imaju treninge. Znači, to pričamo o deci 8 godina, 7 godina, sad moj sin je 10 godina, ali ja to gledam od njegove 7 godine. Vikendom imaju po 2-3 utakmice i oni su super uspešni, zamislite se, 7-8 godina u sportu.
i deca nemaju vremena da budu deca, nego su fudbalerčići koji trče za loptom sa treninga na trening i nemaju vremena da budu ni sa drugarima, jer jel te moraju da daju rezultate jer igraju za neke poznate klubove već i roditelji su iscrpljeni i ta deca, evo, baš pre mesec dana smo bili na utakmici kad je jedan mali rekao tati koji baš talentovan mali u fudbalu, ali on sa svojih 10 godina kaže, tata, ali ja ne mogu, ja hoću idem na rođendan, molim te, želim da idem na rođendan. I kod njih, kod takve dece se razvija taj sportski aspekt. Ali, na primjer, ja kad sedim i slušam tu decu, ja vidim kakav je njihov vokabular, koliko su elokventni, kakva im je koncentracija, nikakva. Oni znaju na terenu da se ponašaju, oni znaju da trče za loptom, ali drugi aspekti života se ne razvijaju koji bi trebalo, pogotovo u tom uzrastu. Tako da, roditelji, vodite računa šta želite za svoju decu i koliko ih forsirate i za šta. Znači, nije poenta da mi svoje frustracije zbog neostvarenih nekih ciljeva ili neostvarenih zarada, da možda dete koje je talentovano u nečemu ga gušimo dok ga ne ugušimo, jer sam se ja bavila ja sam bila u profesionalnom sportu, bila sam košarkašica i nagledala sam se što sam u sportsku gimnaziju, imala sam baš mnogo drugara koji su se profesionalno bavili vrhunskim sportom u to vreme i radila sam i kao profesionalni coach u Akademiji Tipsarević sa decom koji su jako talentovana u tenisu. Ljudi moji, to nije nešto bi žala za svoju decu, niti bi žala za bilo čije dete. Taj ritam, taj život gde se potpuno sve podređuje sportu, na primjer, nije nešto što čini te osobe, odnosno tu decu srećno, životno srećno i zadovoljno. Jako je bitno na što smeravamo decu, zašto ih podržamo. U redu je ako dete samo hoće izgara da ga podržimo i naravno da smo tu za dete, ali da sprovodimo sopstvene namere, na primjer, sestre Williams, koje su od rođenja dobile reket u ruki jer je njihov otac vidio da se tu dobro zarađuje i onda ih je bukvalno od malena, od kako su prohodale, na teniskom terenu. I mnogi takvi primjeri koji nisu dobri. Dakle, deca trebaju da imaju srećno detinjstvo. Šta znači srećno detinjstvo? Da imaju slobodno vreme, da se igraju, da su drugarima, da čitaju, jako bitno. Za razvoj mozga, za razvoj koncentracije, čitanje deci svako veče pred spavanje je nešto što je dokazano kao jako važno, ako ne među najvažnijim stavkama za njihov razvoj. Kroz knjige uče o životu, kroz knjige im se razvija koncentracija, kroz knjige im se razvija mozak, kroz knjige se vezujete sa decom, imate posebno vreme za decom, pravi se taj bonding. Dakle, čitajte deci knjige, prvo slikovnice bebama, vidi ovo šta je ovo, pipni ovo je toplo, ovo je hladno, ovo je crveno, ovo je patkica, pa onda kasnije da ono samo govori, da prepoznaje, da imenuje, klasifikuje, a onda, što je starije, da to traje, da čitate, da vide slikovnice, ali da to traje 10 minuta, 15 minuta, pa sa 4 godine, pola sata, sat, i da širite taj opseg pažnje. Treba će im za života i nemojte odustati kada nauče sami da čitaju. Nemojte forsirati decu da čitaju. Molim vas, ako hoće sami da nauče da čitaju, odnosno da pišu i da sami žele, ok, podržite ih tako što ih učite da se piše s leva na desno, s dozgo na dole. Jako bitno, jer sam se nagledala u vrtiću dece gde roditelji ih nauče sa 3 godine latinicu i ćirilicu, ali ta deca emocionalno stagniraju. Znači, kad se nešto forsira preko onoga kad je dete spremno, znači ne idu deca za džabe u školu sa 6 ili 7 godina, tato spremni, mozak im je spreman za to. Znači, na račun emocionalnog sazrevanja stajala kako deca intelektualno napravi, jer su roditelji odlučili da im deca znaju mnogo dobro matematiku sa 3, 4 ili 5 godina i da znaju da se biro da uzimaju množi i dele, a onda emocionalno su potpuno nezrela za svoj uzrast i deluju i reaguju na mnoge stvari onako kako ne treba. Tako da, vodite računa. Kada deca krenu u školu, bitno je da im razvijate zdrave navike. Šta to znači? Da se samostalno spremaju, da samostalno spremaju svoje stvari, da znaju da bace đubre, da pomognu u pripremi hrane, da iseku voće, povrće šta se secka, da odu u prodavnicu, da ih uključujete u realan život i da steknu osjećaj da su koristan član porodice, a ne amebe koji ništa ne rade. Zašto govorimo amebe?
Roditelji, jer im je lakše i da brže će uraditi, oni kažu neka ja ću, nemoj ti, ili dete jednostavno odbija da nešto radi i da sluša. I u nedostatku autoriteta roditelji kažu nema veze, ajde ja ću, a šalju poruku detetu ne moraš, ili nisi dovoljno sazreo, nisi dovoljno veliki, nisi dovoljno dobar, i dete odustaje. Ali isto tako stiče osjećaj u sebi kao nedovoljno. Možda dete neće uraditi nešto onako brzo kao što vi smatrate da treba ili može, ali podržite dete da vežba i da uči i da na taj način s vama raste. Ukoliko dete nije izloženo različitim aspektima uključivanja u porodicu, ono će ostati na jednom stupnju razvoja. Kod nas u Srbiji, na Balkanu, često sinovi ostaju jako kasno s majkama, jer majke sve rade za njih, njima je lepo kod mama, ali to nije poenta. Poenta je da svako ljudsko biće, muško, žensko, bilo ko, je samostalno. Zašto ovo pričam? Samostalnost utiče na samopoštovanje, samostalnost utiče na taj osjećaj mi kakav imamo prema sebi. Ako mi stalno zavisimo od nekoga, pa mi onda ostajemo u toj kutiji svog sopstvenog razvoja. Samostalna deca su srećnija deca. Od najmanjih nogu vidjet ćete dete koje kad nešto uradi, nauči samo, i kada samo proceni da je napredovalo u nečemu, ono je jako srećno i zadovoljno, samo zadovoljno. Samostalnost kod dece je neophodna za zdrav razvoj. I ako vi detetu pomažete da se obuče sa 4 godine, vi njega uskraćujete za njegov razvoj. Ako vi detetu govorite sa 3-4 godine nemoj trčiš, pašćeš, ili sa 2 godine, ma kad god, nemojte to raditi. Deca se razvijaju trčeći, krećući se, skačući. Naravno, nećete dozvoliti da skače se povredi. Ali procenite i stimulišite dete da jednostavno se razvija, da u skladu sa svojim potrebama istražuje. Ukoliko sprečavate dete da skače, da trči, da puzi, da pipa, da stavlja u usta, nećete naravno dati, opet kažem, da stavlja u usta nešto prljavo i odvratno, ali jednostavno deca se tako razvijaju. Pustite dete da istražuje. Ono što je bitno je da vam kažem da sve ovo što sam sad rekla, postoje određene tehnike kako da komunicirate s decom, jer neki su se od vas možda pitali pa kako ja da nateram dete da radi ovo ili ono, jer ja znam da je to dobro za njega. Na predavanjima za Voli život, u delu gde se ja bavim roditeljstvom, se priča o tome kako da ostvarite uticajnu komunikaciju, da vas dete zaista čuje i razume. Kako vi bolje da razumete dete, koji su to sve tipovi dece, da ćete vi prepoznati svoje dete i kako da promenite perspektivu, odnosno kako pričate s detetom i kako ga slušate, kako ga vodite kroz život u određenoj fazi, jer deca stalno menjaju svoje faze. Jako je važno da dobijemo uputstvo za korišćenje onoga što se zove roditeljstvo i deca, zato što kada kupimo frižider i telefon i uzmemo uputstvo, ovo se ovako koristi, a kad dobijemo dete koje je najkompleksnije, koje ima najkompleksniji sistem razvoja i svega onoga što čini jedno ljudsko biće, mi idemo po principu neka nema veze ja kako sam odgajana, pa i mene su moji pa odgajali pa šta meni fali. Nije poenta šta kome fali, nego kako može, koji je potencijal svakoga od nas koji nije razvijen. Jer ono što neko je nekad u životu uradio i učinio, možemo i mi. Samo je pitanje koliko smo posvećeni tome i da li smo svestili šta želimo, odnosno koliko to želimo i da li možemo i sebi dajemo dozvolu da to uradimo. Dajte dozvolu detetu da može. Tako što ćete sebi dati dozvolu da vi možete da radite na sebi i radom na sebi da radite i bolje na detetu. To je proces koji zahteva posvećenost i razumevanje određenih stvari u psihologiji, šta smo mi, ko smo mi, onda ćemo lako i sa detetom. Pogledajte sajt moj, maštomanović.rs, pogledajte o edukaciji i ako vam se dopada, priključite se 1. oktobra, krećemo sa
edukacijom, nova generacija. Radujem vam se. Ako vam je bilo korisno ovo, pišite, vodite računa o tome kako postupate sa svojom decom. Sve što vi radite, oni vide, to ponavljaju i kasnije to doživljaju kao svoje, ali ako vi uspete da savladate ono što je najbitnije, ako već niste, a to je da zaista razumete šta je potrebno da se dete izgradi u zdravu jedinku, samostalnu, koja ume da voli, koja ume da primi ljubav, koja ume da komunicira i da zna šta hoće od života i da po to da ima volju, disciplinu i dovoljno kapaciteta da nosi život i sve zahteve intelektualne i one tehničke, porodične, buduće, sve što nosi život. Drago mi je da ste bile sa mnom. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!